Večeras čast Kulturnog centra Novog Sada i ove ustanove koje je pokazala u minulih nekoliko meseci da su njena vrata, njeno srce i njene ruke širom otvorene za sve, a posebno za umetnike evropskog i svetskog ranga, kao što je naš večerašnji gost takvog kalibra. Što bi rekao aforističar Ilija Marković, skromnost u svemu i svačemu ne vodi ničemu, zato treba biti otvoren i iskren. Mnogi od nas ne razumeju ovo što gledaju, ne možemo svi biti slikari i ne možemo svi biti likovno obrazovani, ali zato postoji likovna kritika, postoje stručni članci, ja sam to uzeo, postoji internet, Google, pročitao i video da moram da vam kažem da mi je čast da je slikar takvog ranga večeras sa nama. Kulturni centar Novog Sada u poslednjih nekoliko meseci vodi žestoku bitku sa primitivizmom i kičem i šundom i želim da vas obavestim da u poslednjih nekoliko sati svi mediji, ne samo u Srbiji, već i u regionu i hrvatski i bosanski, javljaju da je Društvo novinara Vojvodine podržalo naš apel da se oporezuju kič i šund. To je najnovije i upravo to nam daje za pravo da na pijedestal stavimo ono što Nemci zovu Hochkultur, visoku kulturu, visoku umetnost, s jedne strane udarac u osinje gnezdo protiv primitivizma, a sa druge strane ponuda građanima šta je ono što nas može učiniti lepšim, kvalitetnijim, boljim i mudrijim, a to je umetnost i to su slike gospodina Ištvana Sajka. Dalje će mudriji, stariji, iskusniji ljudi govoriti o stvaralaštvu i istorijskom mestu gospodina Sajka u našoj i evropskoj umetnosti. Na meni je bilo da vam kažem toliko, da poželim još jednom dobrodošlicu uvaženom umetniku i njegovim prijateljima i saradnicima i da poželim da što više Novosađana i svih naših drugih dragih gostiju pogledaju ove slike, da to ne budu samo vesti u novinama i agencijama, da je bila izložba, jer to ne znači ništa. Nešto znači ako dođem pred ovu sliku, pred ove golubove i nešto naučim i budem oplemenjen kada tu sliku gledam. Jako je važno u vremenu destrukcije, zla i nasilja i raznih Tom i Jerrya na kojima deca odrastaju, gledajući na stotine scena nasilja u minuti, svaka ovakva izložba sa ovakvom posetom, sa ovako plemenitim licima iza kamere je pobeda u bici između dobra i zla. Hvala vam.